Dobro jutro. Srđane, 4 naših ljudi je ušlo u uži izbor od 1058 kandidata koji će imati priliku da otputuju na Mars. Jedan od njih je i ovog jutra sa nama. Reč je o 25-godišnjem studentu arheologije Srđanu Markoviću. Dobro jutro, Srđane. Dobro jutro. Mogu da pitam na početku razgovora koji je motiv da se prijaviš za ovaj put? Ovo je praktično jedan mladalački, dečački san. Kad sam bio mali, želeo sam da se otisnem u nebesko prostranstvo i da otkrivam neotkriveno. Da postaneš astronaut? Pa u suštini, da, najvećem delu. I upravo su završeni lekarski pregledi. Šta se dešava i kakvi su dalji planovi što se tiče tvojih obaveza? Pa u suštini, ako budu ok svi ti lekarski pregledi, imat ćemo taj neki intervju, posle čega bi vjerojatno trebalo da krene i sam treći krug, gde bi bilo praktično organizovano takmičenje, znači nadmetanje regionalno, gde bi bilo izabrano 40 ljudi koji će ući u prvi krug, od koji će biti napravljeno 10 ekipa od po 4 čoveka. Moram da te pitam kako su reagovali tvoji kada su saznali da se prijavio za ovaj put? Pa prvo nisu mogli da veruju, pa su onda bili, tačnije majka bila u fazonu kako sam baksuz i kako ću verovatno otići, pa im nije baš bilo najprijatnije, ali imam podršku od njih. I šta se dešava recimo ako se budeš zaljubio, da li možeš da odustaneš? Pa vidjet ćemo kakav će ugovor biti, ali ukoliko se baš budem zaljubio toliko da svoj prvi san ne bude više prvi san, onda ću verovatno odustati. Kakvi su planovi i šta ćeš raditi tamo? Pa planovi su samo bavimo istraživanjima i da pripremamo praktično teren za naseljavanje novih ljudi. Pa u suštini to je to što se tiče radnji koje ćemo raditi. A šta ćeš jesti recimo tamo? Ješćemo neke biljke iz posuda sa vodom, gde ćemo ih gajiti. Sad, imat ćemo jedno vreme i hranu sa zemlje dok je ne potrošimo. I šta je još bitno da kažemo, da li si u stalnom kontaktu sa ljudima iz organizacije Mars One? Pa u kontaktu smo u suštini preko maila. Da sad smo preko maila, a očekujem da ćemo uskoro imati i kontakt uživo. Hvala na razgovoru. Hvala. I samo da dodam da je holandska neprofitna organizacija Mars One planira da 2023. godine napravi prve korake kolonizacije Marsa i pošalje 40 ljudi iz sveta. Toliko za ovo javljanje, Srđane.